Samo u Admiral Betu izaberi svoj bonus dobrodošlice na prva tri depozita. Unesi promo kod po svojoj meri i pokupi 500% bonusa za slot, virtuale ili klađenje u vrednosti do 220.000 dinara. Admiral Bet, više od igre. Pozdrav svima i dobrodošli nazad na YouTube kanal Telesporta. Moje ime je Miloš, a mi se ponovo družimo na našem kanalu i ponovo pričamo o košarci. Naime, Crvena zvezda je u 22. kolu dočekala ekipu Baskonije u Stark Areni i zabeležila 13. poraz po redu rezultatom 90-91. Ipak pre nego što počnemo pričamo o bilo što o košarci i o Euroligi, zaista treba naglasiti da je utakmica počela u znaku, naravno minutom ćutanja, usled tragično preminulog srpskog košarkaškog trenera i bivšeg košarkaša Dejana Milojevića. Zaista jedna tragična vest nam je došla iz Amerike, gde smo saznali da popularni Milojević više nije sa nama i da je skončao svoj život u 46. godini usled posledica srčanog udara. Zaista jedna tužna vest i jedan mlad život, mlad čovjek koji je otišao prerano, pred kojim je bilo zaista puno izazova i zaista čovjek koji je bio veoma vedrog duha i koga su voljeli zaista svi u košarkaškom svetu, bez obzira iz kog su tabora, nikad se od njemu nije čula nijedna ružna reč, uvijek nasmejan, vedrog duha, pozitivan, skroman, prizeman. Zaista tužan dan za srpsku košarku i mogu samo kažem u lično ime, Dejan Milojević je bio jedan od mojih idola, zbog koga sam počeo da treniram košarku, da se bavim njome, i zaista veoma tužan dan i tužna vest i nekako trebat će vremena da se ovo slegne, ako uopšte može da se uopšte prevaziđe ovakav jedan gubitak. Tako da sve saučešće porodici i naravno počivaj miru deki i zbogom. Dakle, nešto malo košarci sada. Crvena zvezda je, kažem, poražena od ekipe Baskonije rezultatom 90-91 u jednoj vrlo bitnoj utakmici za potencijalno hvatanje priključka za to play-in mesto od protivnika koji je, mislim, direktan konkurent zvezdi za tako nešto, mada, kažem, sve je dalje otvoreno, sve je to jako, kažem, blizu, nije još ništa izgubljeno, ali moralo se ovo dobiti, zaista se uhvati taj zamajac. Međutim, Baskonija je uspešnija, Duško Jovanović protiv Janisa Svoropulosa, svi znamo da je Duško bio taj koji je bio trener Crvene zvezde na početku, tako da veoma zanimljiv duel sve u svemu, puno neke, kažem, interesantnih detalja i na kraju spremnija i snalažljivija bila je Baskonija u momentima kada je to bilo najznačajnije i nosi zlatnu rednu pobedu iz teškog gostovanja u Beogradu. Pre nego što krenemo pričamo o ovoj utakmici, kao i uvek, zamolio bih vas da lajkujete video, da šerujete sa vašim prijateljima, da komentarišete ispod kako vam se sviđa igra Crvene zvezde i naš komentar na istu i naravno da se na naš kanal subscribe-ujete kako biste nastavili pratite naše sadržaje. Zvezda je odigrala jako dobro prvo poluvreme, zaista viđena je vrlo dobra napadačka igra i šuterska rapsodija Crvene zvezde što se često dešava ove sezone u Beogradskoj areni. Služi Zvezdu generalno govoreći šut na domaćem parketu i pogodila je, čini mi se, čak 609 trojki već u prvoj četvrtini, što zaista onako jak, solidan početak. Međutim, već tada je postalo jasno da je to neki ritam kakav Baskoni definitivno odgovara, da to ekipa iz Španije želi, da želi da se nadpucava, želi da prosto se igra ta neka run and gun košarka. Nije im prvi put da upadaju minus na početku susreta kojeg posle vraćaju svojom serijom šuta za 3 poena, tako da sam negde pretpostavio u vazduhu da će se ova utakmica ipak okrenuti i da će to biti na jednu, dve lopte posao, što je na kraju i bilo. Zaista tako, Baskonija igra već mesecima unazad i nije bilo teško pregledati da će tako nešto biti slučaj i sada. Počela je zaista dobro. Dakle, Jagodo Santos, sjajna prva četvrtina, generalno sjajna utakmica Jagodo Santosa, 26 poena, 5 asistencija, neke zaista odlične role, koristio maksimalno sve što mu je odbrana davala u smislu grešaka na pick and rollu, pogađao je trojke, uspeo je da kreira nešto i sam iz igre 1-1, uspeo da dođe do koša, što nije, da kažem, čest slučaj na evroligaškom nivou za njega, u obzirom na limitacije u fizičkom smislu. Odlična utakmica sve u svemu, jako je dobro nosio svoj tim i dobio tu neku veću ulogu usled igranja Miloša Teodosića, pa i Nemanje Nedovića, gde je postalo jasno zaista da će Zvezda daleko teže do ovog trijumfa nego što se to možda očekivalo u najavi utakmice. Zaista, Zvezda bez Teodosića nedostaje ta kreativnost, kažem, Jagodo Santos jeste radio svoj deo posla, ali
ali nedostaje, da kažem, tog iskustva, nedostaje prosto protoka lopte, igre u pick and rollu, nešto što je ipak Teo Rosić zaista bog na evropskom kontinentu, tako da bez njega nekako poslalo jasno će se da teško da pobede. Jako dobra odbrana Zvezde u tom prvom poluvremenu, zatvorila je maltene sve prilaze svom košu. Nijan igrač se nije razigrao iz redova Baskonije. Marcus Howard postigao je dve trojke na početku, ali to je bilo sve od njega, dobio brzo dve lične greške. Također, centarska linija Baskonije je praktično nevidljiva, tako da sve u svemu Zvezda je bila ta koja se pitala i morala je da ode sa daleko većom razlikom na poluvreme nego što je otišla. Bilo je samo 10 ili 11 poena, čini mi se, pardon, ne, 9 poena je bilo za Crvenu Zvezdu na poluvremenu, što je, mislim, malo, i nekako postalo jasno da će biti tesno, da Baskonija neće lako položiti oružje. Što se desilo? Desilo da Baskonija pronašla svoj ritam, zategla je nešto odbranu, počela je zaista da pravi ozbiljne probleme Zvezdi na ofanzivnom skoku. Naravno, Marcus Howard se pojavio u toj trećoj četvrtini koji je bio fenomenalan, zaista 17 poena, trojke ukupno gledano, 7 od 10, na 32 poena ukupna utakmica, zaista fenomenalna utakmica Marcusa Howarda, bio je apsolutno nerešiva enigma za čuvare u Crvenoj Zvezdi, nikomu nije mogao ništa, čak i najbolji obrambeni igrač u Zvezdi, Branko Lazić, je pored njega izgledao prosto nemoćno, sve je pogađao Howard, Zvezda nije imao odgovor na to, ušle su neke, da kažem, brzopate greške, nekoliko izgubljenih lopti, i naravno, šut je prirodno govoreći stao, Baskonija je sa druge strane pojela ukupno 17 trojki na ovom susretu, i nekako kad su ta kola krenula nizbrdo, nije bilo načina da se to zaustavi. Baskon je do kraja ne samo prestigla Crvenu Zvezdu, otišao na plus 11 tom nekom, kažem, trojkaškom igrom i inspiracijom Markusa Howarda. Tako da nosi na krilima Howarda jako, jako vrednu pobedu nazad u Vitoriju i ozbiljno se kandiduje za učesnika u ovogodišnjem play-in. Što se tiče Zvezde, valja istaći i solidnu ulogu Javontea Smarta u svom debiju, napadački jako dobrih nekoliko momenata u prvom poluvremenu, u drugom poluvremenu već ne tako dobro, donošenje odluka, nekoliko prodora, nekoliko čisto situacije da se vidi njegovo neiskustvo na nivou Euroligije, da će mu trebati sigurno vremena da se navikne na to što pruža evropska košarka, na spacing, na neke stvari koje se mogu očekivati, pogotovo kada ste napadač od odbrambenih igrača na ovom nivou. Nije se najbolje snašao, ali kaže, za prvi put odlična partija, 11 poena, nekoliko pogođenih šuteva iz daleka i pokazao je definitivno šta može. Od ostalih igrača, Joel Bolonboy se borio koliko je mogao, 9 poena, 5 skokova, 3 blokade, ali kažem, falio je Zvezdi bar mali neki deo magije i nešto bolje privođene utakmice kraju u samoj završnici. Moglo je to bolje, moglo je to da se, da kažem, u nekim situacijama odigra daleko pametnije, da se ne žuri, ali kažem, tu je falilo to iskustvo po meni Miloša Teodosića, i ne mogu da ne pokrenem pitanje zaista donošenja odluke uprave Crvene Zvezde da se smeni Duško Ivanović nakon nešto lošijeg starta. Mislim da ni po čemu nije lošiji trener Duško Ivanović od Janisa Soropulosa, mislim da mu trebalo dati vremena, to nekima liči stav, to sam govorio o analizi Janisa Soropulosa, mislim da je bolji trener Duško Ivanović, što evo sada dokazuje da je sposoban da čuda čini sa ovom ekipom Baskonije, koja je ultra zanimljiva za gledanje. Tako da ne znam zaista koliko je tu do trenera trenutno u Zvezdi, koliko je zapravo samo igračkog kadra, ali mislim da je trebalo dati poverenje Dušku Ivanoviću na barem još nekoliko utakmica, pa da se to nakon toga donese neki sud. To je neko moje mišljenje, to sam rekao i u analizi, zaista ne znam, nisam siguran šta je bilo posredi, ali eto, mislim da Duško Ivanović, zaista volim njega i njegov rad, i mislim da je zaista sjajan stručnjak, tako da negdje mi je žao što ga ne gledamo u Crvenoj Zvezdi još uvijek. Tako da, to je bilo to za analizu, kao i uvijek, like, share, subscribe, a mi se vrlo brzo vidimo u sljedećem videoklipu. Do tada, pozdrav i prijatno!